takvu fenomenalnu poruku su poslali dvojica mladih ljudi u jednu od najgledanijih emisija na ovim prostorima, to je Kviz Potera. Mladi, lepi, odlučni, uspešni, obrazovani na državnim školama, na elektrotehničkom fakultetu i saobraćajnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, uzeli su više od pola miliona dinara u kvizu Potera. I cela Srbija već danima se divi Davidu Pantoviću i Dušanu Nikoliću, mom gostu. Dušan je sada na master studijama saobraćajnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i bogatiji je za oko 2000 evra. Mislim, čeka na isplatu. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste došli. Pokazat ćemo sada slike. Nemam pravo da prikazujem video. Ali ta Potera je, čini mi se, jedna od najgledanijih u istoriji kviza. Najprostije pitanje, kako je bilo? Samo da se izvinjavam na samom početku da se ispravim, ja sam završio i master studije u septembru. A završili ste i master, znači ja sam mislila to i dalje traje, izvinjavam se, dobro. Nema problema, a što se tiče kviza, fenomenalni su utisci bili i stvarno nisam i sam očekivao da će biti tolika gledanost i da će se toliko pričati, ali David i ja smo stvarno bili, da kažem, sjajan tandem i lepo smo se snašli i osvojili ozbiljnu sumu. Da, ozbiljnost, to je stvarno dobro. Za nešto što je igra, za nešto što bi trebalo da bude zabava, to što ste osvojili koliko? 540.000 smo zajedno. E to sad sve zanima. Jel vi to delite na pola bez obzira na to koliko je ko ima tačnih odgovora? Pa da, deli se na pola, tako u ugovoru stoji. Dobro. Šta niste znali? Šta niste odgovorili, a u stvari ste znali? Zašto se kajete? Pa neko je se nizvo čega, ali bilo je možda jedno dva pitanja u prvoj rundi koje sam mogao da odgovorim, ali jednostavno ta trema, ta specifičnost kviza Potera, znajući da je gleda veliki broj ljudi, je uticao verovatno da se u tom trenutku znači, ipak je bilo treme. Pa bilo je na samom početku, priznajem to svima, ali posle je to prošlo, ja mislim, u narednim rundama kako se kviz odvijao. Zašto se kajete? Ba ne, ne kajem se, rekao sam. Ni za šta? Ni za šta se ne kajem. To je dobro, kad ste izašli sa tako pozitivnim emocijama. I mislim da je to najviše Srbiju oduševilo, to što ste bili vas dvojica tako, kako bih rekla, pozitivni tokom cele emisije. Vedri, bez stresa. Pa jeste, to je neka zvezda vodilja, da se tako izraziti nekim kolokvijalnim izrazom. Igrali smo smireno u toj poslednjoj rundi i dopunjavali smo jedan drugog i eto, kažem, još jedan put nisam očekivao da će to toliko da se priča u Srbiji narednih par dana, ali drago mi je što ljudi gledaju kvizove i to je super stvar. Jeste, zato što su, kako bih rekla, kvizovi merilo našeg opšteg obrazovanja i sad bismo mi očekivali ovakvi kvizovi. Sad bismo mi očekivali da će to i dalje da dominiraju društvenjaci, kao što je pre bio slučaj pravnici, istoričari, filolozi moji, na primjer. Pa tu smo, da, mi odbranili čas, da kažem, prirodnjaka. Jeste malo specifičnije da dolaze prirodnjaci u kvizove. Više su društvenjaci, da kažem, zastupljeni u kvizovima, ali eto, pokazali smo i mi da imamo dobru opštu kulturu. Da. U kojoj ste oblasti bili, recimo, i sami sebe zadivili šta ste sve znali? Pa iskreno, sada ne mogu sada toliko ni setim šta sam sve iznao. Stvarno, se ne sećate više? Pa dobro, mi smo to snimali, znate, u avgustu, 12. avgusta smo to snimali. To se snimi sve, cela sezona se snimi za tih mesec, dva i onda se posle to emituje. Pa tako, u suštini te oblasti koje sam se nadao da ću znati, nisam podbacio na kraju finalne Poteri i ovako u toj drugoj igri. Generalno sam jak iz sporta, ovako volim istoriju, geografiju, tako da čitam. Tako da bilo i svega pomalo, tako da sve se to nekako lepo sklopilo i u jednu lepu zelinu. Jeste. I onda se prepoznaju sada? Pa da, dešava se svakako, kako se zove. Dešava se. Dobro, šta kažu? Šta kažu Obrenovčani? Pa mahom su pozitivni. Dušan je iz Obrenovca. Da. Što je meni posebno drago. Da, to sam sad čuo, sam nisam znao. Jes, od Kolubare. Pa to. Da, junaci iz Kolubare na svim poljima, pa i u kvizovima. Pa i u kvizovima, ima nas ovoj, branimo čast. I šta kažu, recimo, bilo nekih zanimljivih susreta? Pa mahom su pozitivni utisci, kako se zove. Mahom su pozitivni neki utisci i uvek bude zanimljivo ljudima, je uvek zanimljivo da čuju kako to sve izgleda pre samo početka snimanja, sve te neke okolnosti koje se dešavaju i tako. Mahom ljudi vole da gledaju kvizove, što je svakako pozitivna stvar. David je iz Podgorice i studira elektrotehniku. Vi ste Beograđanin, Obrenovčanin, završili ste i osnovne i master studije na saobraćajnom fakultetu. Komentari su bili, verujem da ste to čitali, da je ovo pobeda mladosti, pobeda pristojne Srbije, da je ovo dokaz da nije sve što valja otišlo iz Srbije. Naravno da nije, ja to ponavljam non stop. Vi ste razmišljali da odete kao inženjer? Možete. Pa iskreno, da kažem, dao bih šansu našoj zemlji. Sigurno možda će se ukazati šansa iz inostranstva, ali za sad sam ovde i eto, ako nadam se da će to neko prepoznati i
da će to ovaj biti ovdje, da kažem. Da će... Šta ste masterirali sad? Šta je? Pa isti telekomunikacijni saobraćaj sam završio i na osnovnim studijama i na master studijama. I u tome i radite, jel tako? Pa da, radim u jednoj firmi ovdje, time se bavim. Jeste zadovoljni poslom? Hoće sad da bude nekih boljih ponuda? Pa, kad ste poznato lice? Pa možda i bude, tako da ono, sve ponude su na stolu, pa ćemo vidjeti. Vjerojatno najgluplje i najnepristojnije, ali neizbježno pitanje je, jel vas devojke sad saleću, jel dobijate poruke na mrežama? Pa da, svakako. Stvarno? Pa dešava se. Mislim, gledajući vas, bilo je to vjerojatno i pre toga. Ali, pretpostavljam da popularnost donosi i tu vrstu, jel da, aktivacije. Šta vam kaže porodice? Su ponosni? Pa jesu, oni generalno nema niko hrabrosti da se prijavi za kvizove, svakako podrška velika, kako se zove, uvek gledaju i... Da, mi se kod kuće svi jako pravimo pametni. Svi mislimo da bismo mi, kad bismo otišli u kviz, ma ko, ja bi uzela milion, razbili bismo, vidi kako se nije snašao. A vi ste u stvari bili dovoljno hrabri, i to ne jednom, više puta, tako? Pa bio sam više puta, bio sam i u drugim kvizovima, ovo mi je čak 31. nastup bio u Potteri, u kvizu generalno. Mislim, u Potteri prvi, a u kvizovima 31. nastup je bio. Jesu, da pitam koliko ste do sad zaradili? Pa ovo je najviša suma, imao sam još nekih 20.000 zarađenih, dinar. Dobro, sa nadam da će biti i evo. I evo, što da ne. Dobro, ok, dakle, posao može da se promeni, komunikacije svih vrsta sada, hajde da kažemo, rastu ili se umnožavaju. Ovo nije laka zabava, to moramo da razumemo. Dakle, ovo je ozbiljno znanje. Kako se, jel se spremate posebno za kviz ili se to taloži ono što je vaše i obrazovanje i znanje i informisanost? Pa ja se više vodim tom drugom stavkom. Za mene je kviz jedan lep hobi i ne treba da prevaziđe neku granicu izvan toga, da ne bude neka posesivnost. Dakle, jedna vrsta hobija, ja sam to već rekao ljudima, dakle, isto ko ljudi mojih godina imam sve raznorazne hobije, ali to je jedan dodatni hobi, kviz. I vodim se time da se čovjek sprema za takve neke stvari, po znacima navoda, sprema se dok je žive. Tako da, neka opšta informisanost i nema tu nikakvog sad nekakvog posebnog spremanja, kao za ispite, na primjer, što je bilo. Ali, da, da. Tako da. Obrazovani ste ili niste? Je li tačno da je cijela ekipa tamo na RTS-u bila na vašoj strani? Pa jeste, stvarno... Tu su ljudi uvek, na televiziji generalno, pošto sam bio na više televizija, uvek su pozitivni ljudi i iza kamera i ispred kamera i stvarno sve čine na to da takmičara opuste, pogotovo one koji su prvi put učestvovali u kvizu, kao što su bio ova preostala tri takmičara sa mnom u Potteri. Hoćemo da objasnimo sada kako je došlo do ovog gostovanja. Dakle, divni ljudi sa saobraćajnog fakulteta su toliko ponosni na svog bivšeg studenta, mastera, inženjera saobraćaja, Dušana Nikolića, da su nas zvali i rekli da mogu da posreduju da Dušan dođe kod nas u emisiju. Ja sam oduševljeno prihvatila. Svi smo naravno navijali za vas. Znači, dobro ste školu završili. Tako je. I drago mi što to čujem od mog fakulteta. Naravno, moj fakultet je ono, zato što sam ga ja studirao, uvek ću, naravno... Za uvek ostaje vaš fakultet. Za uvek ostaje moj fakultet. Tako da, baš mi je drago što su ispratili i što su sve ovo... Što su bili posrednici, da kažem. Ja sam rado prihvatio još jedno gostovanje. Jako su ponosni na vas. Meni je drago što... smo se upoznali. Hoću da kažem da ovo stvarno jeste... Ovo nije pobjeda u kvizu, ovo stvarno jeste pobjeda jedne pristojne, zdrave, mlade, jake Srbije i nadam se da ćemo iz primjera Davida i Dušana Nikolića, koji je evo jutros bio moj gost, i svi mi malo da naučimo kako se valja opušteno, sa radošću, ali ipak dobro pokazati gde god možemo. Šta je plan za dalje? Jel se ide u još kvizova ili... Pa ide se, možeš malo napraviti neku sitniju pauzu, po znacima navoda, ali bit će još kvizova, planiram još neke kvizove na RTS-u da se prijavim. I tako, Da. Pitaj ljude nešto će da potroši 2000 evra. Pa da li stvarno mi na studiju Bevama ličimo na ljude koji će to da pitaju ovog divnog mladog čoveka? Stvarno. Mnogo hvala. Hvala i vama na pozivu. Dušan Nikolić, saobraćajni inženjer, master saobraćajnih nauka, bio je moj gost. On je pobedio kvizu Pottera. Vi gledajte da pobedite u ovom danu, makar za početak, možda, na primjer, neke svoje loše navike.